prosto čovjek da ne poveruje koliko laži mogu da prenose neki informacioni centri ili neki mediji, čak i oni sa nacionalnom frekvencijom u Srbiji. A pogotovo neke tabloidne informacione novine poput Kurira i njima sličnih, juče su objavili, a to valjda rade zato što su u Srbiji velika poskupljenje, da je u Nemačku veliki broj lanaca zatvoren zato što nema robe u njemu i zato što je velika nestašica hrane, da su gužve ogromne u velikim marketima, da se hleb kupuje u konzervama, da ga nema uvek, da je nestašica voća, brašna, ulja i šta ja znam, sve tako nešto. To valjda rade zato što, ili najverovatnije da stvore utisak, eto to u Srbiji mora da poskupi, bolje je da to bude tako nego da ga nema kao u Nemačkoj, a znamo svi da je Nemačka najbogatija i najsnabdevenija zemlja u Evropskoj uniji. Evo tu smo na licu mesta. Ovo je jedan od manjih supermarketa u centru Leipzig u Nemačkoj, pa ćemo vidjeti šta sve tu fali. Ja se nalazim na parkingu gde, kao što vidite, prepodnevni su sati, nema neke posebne gužve. To je Rewe market u Leipzigu. Uobičajna je prepodnevna radnodnevnica. Obično budu te veće gužve u popodnevnim satima, ali evo sad ćemo ući unutra pa ćemo vidjeti šta to fali kod Nemaca. Evo nas na ulasku, to je odeljenje ili prostor gde se prodaje povrće i voće. I sami rafovi su puni. Znači tu na samom početku kao da ništa ne fali. Evo banana. Pogledajte, cena banana je 1 kilogram, 1,19, to je skoro da je isto kao u Srbiji. Povrće, krompir. Krompir je tu. Ovo je cena krompira. Vidite sami, 0,60 centi kilogramu, naravno. Tu su već suhomesnati pakovani proizvodi, vidite sami rafovi su puni. Da. Ljudi uobičajno kupuju. Nisam video da neko gomila hranu. I evo ovde je ovo mesto gde se prodaje hleb, gde kažu da se hleb kupuje iz konzervi. Tu imate na desetina vrste različitog hleba. Evo i ovde je oni rafovi tu. Narod ako kupi, kupi ono što je toliko koliko je potrebno. Nema hleba u konzervama, kako kaže novinarka Kurira iz Nemačke. Ovo je upakovani taj dugotrajni hleb. Vidite koliko to ima. Ovo je umešeni hleb za pečenje. Tako da hleb u konzervama ovde još uvek nema i najverovatnije neće ga biti. Evo ta nestašica mleka o kojoj je čak i RTS objavio da mleka nema ni za leka.
Evo je pun raf. U ovom ogromnom, ovom malom megamarketu. Inače, postoje veliki trgovinski lanci poput Lidla, Kauflanda. Pogledajte ovo sve. Mlečni proizvodi, mleko, mleko u prahu, mleko začinjeno i tako dalje. Postoje veliki trgovinski lanci, veći od ovoga gde sam ja sada. U njima je ta hrana i ovi proizvodi budu jeftini. Ovde smo delo gde je brašno, sami rafovi puni različitih tipova i vrsta brašna. Ovo je brašno za crni hleb, raženi. Dole je brašno za polubeli. Evo ovde na paleti, vidite, brašna kod ćete, kod poželite. Ovo prilike ljudi kupuju ono što im je trenutno treba i nema reči o tome da se prave i gomilaju nekakve zalihe. Cene su skoro iste kao u Srbiji. Ovo je primjer ono šivač koji je košta 1 litar 0,75 centi. Ja ne znam koliko je to u Srbiji, ali mislim da je tu negde, ako čak nije ovde i jeftinije. Znam da je u ovom marketu, pošto tu često budemo, su jeftini budu ti sokovi. Evo, ovo je sok od 2 litara, multivitamin, 89 centi. Voda. Voda odlična. Cene odlične vode, 13 centi je. Litar i po. Ovde voda bude najjeftinija. I evo vidite da situacija na kasama je normalna, nema gužve. Tako da su te informacije koje se prenose u našim srpskim medijima ne 100%, nego 150% netačne i budu dezinformacije.